Molim, Ana, slobodno. Izvoli. Molim vas samo da ih čujemo dobro. Janjuš, izvoli, možeš da prokomentariše sada. A njegu i Janjuš su prijatelji. Ja sam prije da nije bio, Jack Sučin da kaže da je bio. I Saška, da si ti ustavi. Da si ti i videla je Jacksona. Ne, Jacksona uopšte nisam videla. Znači, on je isti u toj priči. Pa videla sam. Ja vidim što drugi ne vide. Zato što ne mogu da spavam i vidim gde ko ide. Reče, bogati ti se na tuđoj nesreći je nešto najgore na svijetu, ja mislim, što može da se desi. Najgore na svijetu se bogati. Većina ljudi... Pusti ga da damši kad priča. Većina ljudi zna zašto služe dve, tri osobe ovde u kući. Ja sam toga svestan i više se oko toga neću opterećivati. Ja služim za mojim šampionima, zašto služiš ti, to niko ne zna. Dobro, moji fanovima. Mislim da je suvišno pričati o ovim osobama. Što se tiče to, ja sam dva puta otišao gore i to sam... I to sam, ovo što si nisam opteretio tim što su rekli, to je na njihovu dušu. Ja sam to već i rekao drvetu sa kim sam gore bio jednom zapalio cigaru. Dva put, ne znam nija koliko puta. Tako da se uopšte ne opterećujem, ja znam u suštini šta i kako, tako da me stvarno... Ma njegova žena uživa to gleda Anu Koreć pored njega u krevetu. Uživa. Ja sam i... Čak i htio jedni mislim, ajde, ajde, da to ne radi. Meni će Ana ostati prijatelji posle ovoga i sa njom ću se družiti ovako isto, kao što se i ovdje služi, družit ću se i dalje. Nije li dobio čovjeka da mi govori istinu? Nerviram se zbog nekih drugih stvari koje su mi dokurčile ovdje, ako tako treba se izražim ružno. Ne, ovo je nešto što smo svi znali. Tako da mi je stvarno ovakve stvari me neće iznervirati, dovoljno sam iznerviran. Osobe su plaćene za to, to svi znaju, cijela Srbija. Ja neću reći kod, ja neću odreći. Zašto su one ovdje, ko su one? Pa ja isto. Tako da se ja neću nervirati i večeras mi značilo neko mišljenje u ovih ljudi ovdje koji su mi dragi, sa kojima ću se družiti, a ovakve osobe kao što su ove stvarno me neće zanimati. Ni večeras, ni u buduće, ni nikad u životu. Da, pa to je to, to sam ja i rekao. Tako je, ja još i bivšim. Takođe, ove neće se pecati na provokacija niti Jelene, niti Saške, one su plaćene da bi ovde provocirale nacije, jer to nisu ljudi, niti ne znam kako bi ih nazvala, što se drže u kavezu, kao što smo videli malo pre Jelenu, poklon koji košta 3,5 dinara, tako da niti me zanima, nisam dala pare, niti me zanima šta komentarišu. Sa Janjušem ću se družiti svaki dan i još više ćemo se družiti, baš zbog tih priča. Služit ćemo se i posle realitija i ostaćemo prijatelji i posle toga. I ovdje mogu da kažem da mi je on ovdje najveći prijatelj. Pozdrav za Dijana Popovića, tvoj ljubavnik. A ovo čudovište ovdje što ste ga sad gledali u kavezu, ono što sam plaćenja, ja nemam drugo šta da kažem. Ne mogu da kažem ništa, je nevaspitana i nekulturna, upada drugima u reč, ja sam vaspitana i kulturna, tako da sešću, nemam komentar, neću se pecati na gluposti i to je to. A sa Janjuša ću se odužiti i dalje i više. Hvala lepo. Ovo je tajna ovoj gledalcima, ali... Onako, ajde, otkriću, pre možda nedelju dana, dve nedelje, reći ću to, ne znam, ne znaš ni šta. Videla, bila sam u kuhinji i vidim ja Janjuša kako se ilazi sa stepeništa. Je mi nervo? A? Nešto drugo neko? Ne, reću to. I kako si ozio sa stepeništa i sad vidim ja onako gleda ono okolo, levo, desno, šta se dešava. Da li neko gleda, rekao, ajde, dobro, ništa. Kad posle 10 minuta si ozio Ana posle njega, što znači, ja svi znamo da na stepeništu, to jest odatle ne može niko da vidi šta se dešava. I onda mi je Ana posle rekla da želi da pravi Janjuša ljubomanim sa Jovanom. Tako da, gde sam ja zaključila da tu postoji nešto više od onoga što oni pričaju da postoji. To je tajna koju ja imam.